Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je slikar Milan Tucović. Milane, dobroveče i dobrodošli u serijal Agape. Dobroveče, hvala na pozivu. Večeras ćemo pričati o vašem životu, vašem stvaralaštvu. Pa evo, molim vas na početku da mi kažete da li po vašem mišljenju se slikar rađa ili to ipak na neki način postaje? Kako je to išlo kod vas? Da li ste već u detinjstvu imali neke naznake, darove koje ste prepoznali? Da li ste crtali, vajali? Da li? Što ste vi završili vajarstvo? Banalno, kad kažem, čovek se rađa i rađa se ta prirodna radoznalost, ta neka začaranost svetom. Znači, ta radoznalost i ta začaranost svetom, začuđenost pred svetom, iz nje izlaze posle verovatno razne profesije koje traže darovitost, koje traže upravo to čuđenje pred svetom i divljenje pred svetom. Sad, da li će neko otići da to u muziku, u slikarstvo, u filozofiju, u književnost, ne znam ni sam. Znači, a što se mene tiče, ja sam vrlo rano bio tako okrenut tim putem. Voleo sam kao dete da kopam, pošto sam na selu rođen, zemlju iz nekih potoka, da pravim nekakve glave, da ih pečem u šporetu, pokušavajući da slikam. Čak sam, recimo, pravio sam nekakav ugljen i od toga pravio crteže prve. Glavna zabava mi je bila u selu. Otac je često donosio neki karton za neke kutije gde su gajili piliće. Ja bi našao neku olovku, stavio taj karton na pod i ne znam ni sam koliko dugo crtao. To mi je bilo, voleo sam to. Tako da vrlo rano sam osetio tu neku potrebu, a već negde oko 5. ili 6. razreda znao sam da će mi to biti poziv životni. Pa vi ste srećan čovek, jer ja mislim da mnogo ljudi imaju veliki životni problem jer ne mogu da prepoznaju svoj dar. Šta ih u tome sprečava? Ne znam, tu ima jedna lepa rečenica Picassova, kad obično kažu traže nešto umetnosti, kaže ja ne tražim, ja nalazim. Ne znam šta druge sprečava, ne bi se ni čudio, nekom je prosto poziv da se traži čitav život. Neko prosto u tom, nije lako to. Prosto negde ljudi imaju različite darove. Ja poznajem prijatelja koji imaju fenomenalne darove u potpuno različitim oblastima. Ima ljudi koji nemaju darove, prosto žive nekako stihijski, tako kako ih nosi život. A imaju neki, eto, koji imaju tu sreću da odmah nešto imaju, što ih drži, što ih zaokuplja. Ja sam bio jedan od tih. Da, osim toga što ste imali sreću da brzo prepoznate vaš dar, takođe možemo nazvati da je bila veoma zgodna okolnost da ste gotovo čitavo detinjstvo provodili u prirodi, u tom selu koje pominjete, te reke, taj kontakt, koliko je to nešto što se utisnulo u vašu ličnost kasnije uticalo i na vaše stvaralaštvo? Mislim, to mnogo značilo. Još jedno dugujem možda na onaj prethodno, pa ćemo iz toga nastaviti, dugujem jedno razjašnjenje. Nikad nešto ne pridajem sebi značaj da sam ja tu nešto mogao da nađem ili našao. Mene je nekako život uvek zaticao. Ja sam samo živeo to što dolazi. Nisam neku baš posebnu pamet imao da ću ja sam da odaberem nešto tako precizno, nego prosto tako dolazilo. E sad, život u prirodi je meni neverovatno mnogo značio, je to nekakav rezervoar iz koga čovjek crpi snagu posle čitavog života. Ali sam imao i veliku sreću da vrlo rano dođem u kontakt i sa knjigama i sa tim svetom duha, tako da ta priroda u selu nije meni bila samo moj zavičaj, moji seljaci, moja nostalgična priča o detinjstvu i detetu na selu. Već je to pre bila priroda u nekoj svojoj sveukupnosti, u svojoj filozofičnosti, u svom simbolu, u onostranom. Jednostavno, čitajući neke knjige, dolazeći u kontakt sa nekakvim ljudima, ja sam tu prirodu, ta priroda nekako imala univerzalan karakter. Nije bio samo neki zavičaj, moje livade, moji potoci.
koga se čovjek onako seća u životu nostalgično, već je to priroda bila u prosto Božja tvorevina. Kako je teklo vaše klasično obrazovanje? Da li ste voleli školu? Nikako. Nisam voleo školu. Voleo sam najviše odmor, veliki društvo, voleo sam taj kontakt sa decom, voleo sam tu igru koju smo imali, ali samu školu nekako nisam voleo taj sistem školski. Verovatno, deca sa sela imaju jednu i manu i prednost, jer ništa ne postoji bez jedno bez drugog. Mi na selu kad smo se školovali, niko se nije obazirao mnogo na to šta ćemo mi uraditi u školi. Njima je bilo potpuno svejedno kako ćemo mi završiti tu školu. Jer zemlja je tu čekala, ona uvek čeka i prema tome to što je on propao u školi, to je divno za porodicu. Ostaje jedan jak čovjek koji će tu nešto da radi. I onaj, to je s jedne strane prednost, ali s druge strane i velika mana. Voleo bi da sam mi možda drugačije sad možda govorio jezike, putovao, ne znam šta. Ali onaj, niko nas nije terao i to je bilo potpuno dobrovoljno. Tako da ja nisam se, Bog zna kako, snalazio u toj školi, ali sam voleo, kažem, da čitam. Voleo sam i da pobegnem s časova da bi otišao negde u neku prirodu i sedeo i čitao neku knjigu. Ili crtao. Voleo sam da pođem u školu, da slažem roditelje, da sam pošao u školu, a da skrenem, da odem u neko peto mesto. Uvek sam nosio nekakav blok i crtao nešto. Voleo sam da provedem dan za biru neku šikaru pored Morave sa blokom, crtajući, pokušavajući da se poistovetim s tom šumom, da osetim kako šuma diše kad tu nema nikog. Tad smo na pubertetu bili, pa čitamo budističke spise, pa sedimo pod drvetom, čekamo prosvetljenje. Ali sam voleo da vidim koliko mogu ja da izdržim da se ne pomerim. I šta se događa kad se ja ne pomeram? Pa tu dole prilaze nekakve ptice, prolaze blizu neke životinjice male. Čovjek negde ulazi u tu tajnu, nesvesno, spontano, naivno, dečije, ali meni su ta iskustva bila dragocena. Da, u vašoj biografiji piše da ste već u 15. godini od tadašnje vaše devojke, a sada supruge, dobili knjigu Karla Gustava Junga sa uputstvom da je to nešto veoma značajno. I od tada niste izlazili iz tog jungovskog univerzuma. Pa evo, baš tako, može se reći. To je meni bilo veliko otkriće. Nekako Jung je bio, čini mi se, suma te zapadne kulture, te prosto i filozofije, i religije, jedan presek uopšte, mogu da kažem slobodno, naše civilizacije, duhovni presek, i zato mi je on jako značajan. Znači, on nije bio samo hrišćanin, već je moglo da se čita i o raznih gnostički tekstovi, budistički, šamanski, prosto jedna iskustva sa raznih strana sakupljena, i taj njegov put individuacije je bio meni jako zanimljiv, simboli tog puta. I u nekim ranim godinama kad se to utka u čoveka, onda neminovno u nekom tom ključu i kasnije to što sam radio, što sam slikao, s jedne strane ima tu jednu formalnu likovnost spolja, ali ja uvek prepoznajem tu unutarnju strukturu na kojoj, recimo, Jung uticao, možda kažem ne sam Jung i njegovo nekakvo učenje, nego suma onih učenja koja se mogu naći kod Junga. Da, govorit ćemo svakako o njegovom simbolizmu, jer vi pripadate upravo toj vrsti slikara gde su simboli veoma značajni i veoma prisutni. Ali kad ste već pomenuli individuaciju, koliko to što opisuje Jung kao taj neki unutrašnji razvoj ličnosti je bio vama blizak, odnosno koliko ste prepoznavali tu, nazovimo to šemu, ako to može da bude uopšte univerzalna šema za svako ljudsko biće, kako ono napreduje, ali očigledno da postoje ipak neke univerzalne faze koje čovek mora da prođe ukoliko želi da se razvija u pravom smeru. Mislim, tu je i odgovor u pitanju. Čovjek mora da prođe to i ja sam zaista to prepoznavao. Šta ste konkretno prepoznali? U snovima, u nekakvom razvojnom procesu koji čovjek prolazi, čak i kad je hteo svesno možda da se udalji od toga, nešto jednom započeto unutra ne može da se zaustavi. Ono, jednostavno, vi prolazite sve te puteve i čak i kad ne bi,
život vas uvek vrati. Nešto ste možda preskočili, on vas vrati na to. Da mora nekako čovek da zri i da se to, to se recimo osjeća dobro posle u slikarstvu. Ja nisam pripadao nikad, pomenuli smo simbolizam, čak sam imao neki otpor prema slikarima simbolizma, baš kao pokreta, ili prerafaelitima, ili tim slikarima prenaglašene duhovnosti, koja je često bila za mene ilustrativna nekako. Više sam voleo da je to nekako iz života, da je to, ako nekakav arhetip čovjek pravi, on mora da ga nađe u životu, stvarnom životu, ne kao nekakvu kristalnu konstrukciju uma, nego prosto ako treba da vidi nigro, crni čovjek, baš kod Junga, čovjek iz Htonski, taj čovjek, on mora da ga vidi u životu. I ako ga već slika, ne mora slikati iz mašte tog čoveka, nego će naći konkretnog čoveka koji može poneti taj arhetip u svojoj pojavnosti. Znači, s jedne strane, mene je interesuo taj sveh simbola, a s druge, nužno je morao biti skopčan sa životom i samog života da izađe. Samim tim, svako, da iskoristim tu ružnu reč, foliranje se vidi onda na slici, vidi se da vi to niste dotakli, da je to plod knjiškog uma, čitanja, biblioteke, tako da, kad smo se dotakli baš knjiškog uma i biblioteke, još jedan čovjek je na mene uticao i na mnogi od nas u mladosti, to je baš Borges. I kad smo to pomenuli, čovjeka slepog, koji znači svu inspiraciju crpi iz knjiga, iz mitova, tu je neka kopča bila, onda sam jednog drugog čovjeka koji je mnogo uticao na moje formiranje, Danilo Kiš, i njegov jedan mali tekst koji on govori o Borgesu, kritikujući Borgesa, kada on piše svoju kratku istoriju beščašća, on kaže da je glupo potrošiti tako dobar naslov za dve varalice obične u veku koji je imao gulage, koji je imao koncentracione logore. Znači, kratka istorija beščašća, ne mogu biti dva mala lopova. Zlo je daleko kompleksnije, jače i veće. To mi se Kišovo, recimo, jako dopalo. Znači, uključiti to kad čovjek čita, kad razmišlja, kad se druži, kad gleda, kad živi u tom svetu simbola koji su deo literature, ali neminovno to krvlju spojiti sa životom. De, pa kako sada iz tog života se stvori onda slika? Kako konkretno kod vas ide taj stvaralački proces? Da li bljesne kao neka imaginacija, nešto vam se stvori u umu, ili neka upravo životna radost, tuga, nesreća bude inicijacija da krenete pa onda idete u nešto nepoznato, ne znate ni sami šta ćete stvoriti? Jednom sam morao nešto o tome da kažem, pa sam malo se šalio, pa kažem, mene muze odavno ne posećuju. Niti sam verovao posebno u muze. Čovjek mora da dođe u jedno mentalno stanje, u stanje duha koje je uvek takvo. I sad, i dok pijemo kafu, i dok pijemo vino u kafani, i dok spavam, da je čovjek u tom stanju, da je to on. Nema trenutka prosvećenja, pa mi je sad došla slika i ja ću da je napravim. Ne čekam inspiraciju, stalno radim. Naravno, dolaze trenuci kad neko nadahnuće nas posjeti, kad smo pribraniji, kad skoncentrisaniji, kad iznenada bljesne nešto, ali nisam od onih koji to čekaju, nego jednostavno slikam kao što dišem, svaki dan radim, to mi posao ko bilo kome drugom, pekar peče hleb. Nekad napravi nekakav kolač poseban, došlo mu tog dana, ali onaj, bitno je to svakodnevno, to je moj način života. Tako da onaj, kroz sam rad koji već dugi niz godina traje, ima tih perioda kada nešto se desi, kad se nešto unutra, prosto nešto se taloži ili priprema da iskoči i nešto se otvori. Tad, ako odreagujete, obično nastane nešto dobro što obeleži nekakav period, ja to zovem te neke slike, međaši, nešto što je bitno mnogo. Pa onda opet jedan čitav period živite u tom duhu i tu se negde vrtite dok se ne dogodi nešto drugo. Jer ta unutarnja dinamika i naš razvoj određuje i ono što ćemo raditi i čime ćemo se baviti. Pa kad ste već pomenuli te slike međaše, možete da izdvojite neke koji su toliko značajni za vas, posle kojih više
ništa nije bilo isto. Malo smo u pripremi za ovaj razgovor to i pominjali, pa sam ja i ozbiljnije malo razmišljao o tome. A zaista ima tih nekoliko slika, ali ja lično ne pridajem neku apsolutnu važnost njima da su oni tako filmični neki događaj koji je onako kao crescendo nešto obeležio. Pre je to taj period i ta stanja u kome čovjek u jednom periodu bude i ta stanja, posle kad prođe neko vreme, vi napravite 10-15 slika, vi shvatite da je jedna, dve, da su bile nekako ključne, da one sadrže sve ono što ima i kod drugih. Tako da ima tih nekih slika koje sam napravio, ne znam, mali čuvar, graditelj Caričinog grada, dečak koji je nosio svetlo, u očekivanju promene, to iz nekih perioda gde čovjek još uvijek istražuje ozbiljno i po sebi traga za nekom, ono što ga najviše određuje. Tu negde ne bi sad govorio o ovim kasnim slikama, jer ja sam moram da dok mi se sredi, pravio sam posle ciklus taj Dama i jednorog, pravio sam recimo u posljednje vreme Tajni život Ljige Brik. Ranije su moje slike bile nekako više, ako se može tako reći, autobiografske. Odnosile su se na detinjstvo, na moj unutarnji svet, dok posljednjih godina imam slika koje su po prvi put samo reakcija na svet, ne moraju nužno da budu deo mog nekog unutarnjeg traganja, već ono što zapažam u svetu nekako osetim. Ranije to nisam slikao. Pomenuo sam recimo, kad pominjem već te bitne slike, pomenem tu sliku dečaka koji je nosio svetlo, često budem ljubomoran na tu sliku, da li ću ja još nekoliko decenije slikati, a jedino to ostati da me obeleži, što je negde u relativno mladosti nekoj bilo. Mi ne znamo kad napravimo tu možda jedinu sliku ili, mada to kad kažem, to je nekako više popularno razmišljanje, kao što ljudi, kad se pomene Leonardo, svi pomisle na Mona Lizu. Prvi put kad sam otišao u Louvre, nekako iz nekog protesta, revolta, mislio sam da neću nići da vidim Mona Lizu, jer je ispred nje stoji Bogorodica među stenama, da čovjek jednostavno ostane bez daha kad vidi tu sliku, a tamo gužva neviđena ispred Mona Lize. Jeste Mona Liza čudesna slika, ali ne toliko čudesna da je čovjek tako lako odvojio od recimo Bogorodice među stenama, ili Svete Ane i Bogorodice. One, tako da imaju te slike koje se neminovno nametnu i narod ih voli i zažive nekako u ljudima. Ljudi imaju potrebu da imaju reprodukciju. To negde čini mi se Dali govorio, tek kad mesar okači vašu sliku, znajte da ste nešto uradili. Kad ona postane deo naroda, mi u likovnoj umetnosti danas, kad pomenemo Paju Jovanovića, Predića, vi ćete naći na ljude koji imaju neku ogradu, da, to je realizam, građansko slikarstvo, to je popularno, ali to živi, Seoba Srba živi već kao sastavni deo Srba. I to nezavisno više da mi diskutujemo o njoj, o kompoziciji, o načinu slikanja, o bilo čemu, o likovnim elementima. Ona je postala prosto deo mentaliteta. Deo, kao što recimo Gorski vijenac u jednom trenutku, možemo da kažemo, se odvojio od Njegoša. On je jedan narod upravo. Kad pomenuste to mesara i uopšte kako narod gleda na umetnost, je li imate vi neko uputstvo za onaj svet koji možda malo i sa strahom ili strahopoštovanjem prilazi slici, odnosno da kaže, pa ja tome ne pripadam, ja to ne razumem. Da li je to slikarstvo stvar samo elite ili bi upravo trebalo da bude poziv i da bude otvoreno za sveopšti narod? Baš se bojim da odgovorim. Bojim se da odgovorim, uvek verujem u mnogo šire, verujem u narod, verujem u to. A s druge strane, neminovno mora čovjek da ima nešto elitističko u duhu. A šta je elitističko? Bar jednom da mu se u životu otvori. Ako bi trebao bilo kakav savjet da kažem, ako ima čovjek trenutak mira, bilo kakav, prosto neko, kao što bi pustio muzičko delo, nek mu se ne sviđa. A strpi se malo i pusti. Tako isto stani pred sliku, pusti, nek ta slika pokuša da te uzme. Ako ona uspe, ako se to desi, dobro jeste, i za tebe i za sliku. Ali onaj mora da ima taj malo, da se desi to nešto, da čovjek bude pripremljen za to.
prosto da nešto unutra, ne mora da čita literaturu, ne mora ne zna šta da radi, ali nešto da se otvori u njemu samom da bi to bilo prijemčivo. A lično mislim da kako ova demokratizacija svega i svačeg ide i ta pošast vizuelnog, pošast audiovizuelnog, taj teror sa svih strana, to kako mi brzo živimo, bojim se da će ponovo umetnost biti deo elite. Onaj ko sebe očisti, ko sebi zabrani taj upliv tog haosa s polja, taj će biti privilegovan, će neminovno biti elita koju može da odvoji, recimo, vreme da osluša nekog Rahmanjinova. Ne kažem ja da je to za posvećene, ali će morati malo ljudi da ulože truda, jer smo suviše zaprljani svim što nas opseda svakodnevno, da bi mogli da sagledamo neke stvari. Moramo da dođemo u trenutak mira da bi mogli da uživamo. I neminovno mislim i da će u budućnosti tražiti to jednu vrstu obrazovanja. Sve sam rekao, znači u izvesnom smislu navio na taj elitistički stav. Ali moj život je bio suprotan. Ja sam imao često situaciju da imam velike ljubitelje mog slikarstva u vrlo, opet bojažljivo kažem, neobrazovanom sloju stanovništva. Prosto imao sam divnog prijatelja, Ivče se zvao, nažalost, pokojni je, koji je počeo tako što je prodavao na ulici lančiće, švercovao devize, čarape, da bi toliko dobro uspeo u životu, da bi zaradio i novac veliki, počeo da kupuje slike, a dolazio je kod mene i kaže, e, bato, lepa ti ova slika. Bilo je zanimljivo, ako je 10 slika, ako je jedna od tih slika se meni najviše sviđa i mojim prijateljima koji se to razumeju, Ivče nepogrešivo znao koja je to slika. Sa ulice. Ali je imao očigledno jedan unutarnje oko, imao jedan duh specifičan, verovatno zato i nestao brzo svoje zemlje. Da, ja sam svojim gostima postavljao ta pitanja koji su dolazili iz tih, da kažemo, elitnih vidova umetnosti kao što je muzika, literatura, evo, slikarstvo, i uvek sam dobio slične odgovore da ta, da kažemo, velika literatura, Dostojevski, Thomas Mann, ne mogu do kraja da se razumeju i prihvate ako nema tog ličnog razvoja, duhovnog razvoja čoveka. Ali da bi se krenulo to, mora, što vi kažete, da prođe i taj period i nerazumevanja i možda nekog otpora i čuđenja i zašto ja ovo sve radim. Ali kasnije se... Jednostavno, danas smo mi svi instant stvarima zasuti. Instant literaturom, instant doživljajima, sve je to upakovano da može lako da se proguta. Vi kad posle svega ovog jedete samo čokoladu, vama i jabuka kisela, mislim, kad imate koncentrate nečega, nekih emocija, vama sad da čitate Čarobni breg, odmah ljudi kažu, ma debela knjiga, prosto treba mu nešto da mu se desi, da ga poklopi. Ali ja neću mislim da je to uvek tako bilo. Zato nas su ubedili da je svima sve dostupno. Nije, ne može. Prosto... Kada sam pitao profesora Dragana Stojanovića, pa dobro, kakva je, rekao, korist ili plata nekome ko će da uzme roman Tomasa Mana, a nema ispod 2000 strana, šta on time dobija? On kaže, pa naravno, ne dobija ni kola, ni stan, ne znam šta. Ali ako on to pročita, makar i na silu, on će biti drugačiji čovek, sasvim sigurno drugačiji čovek. A to je ta volja za smislom. Prosto imate ljude koji se pitaju i koje tragaju u stvari za smislom. Jer često budemo razoružani, često ne vidimo ni cilja, ne znamo čemu sve to. Ali ipak ta velika, mi smo, čini mi se, sinoć nešto pomenuli, družeći se, Karamazove, mislim. Mi postavljamo, ili sad neki dan, mi postavljamo pitanja, zašto neko hoće da vrati ulaznicu? A onda vi pročitate velikog Dostojevskog, vidite sve te dileme ljudske, sva ta pitanja su obrađivane na neki način. Nisam ja prvi, nisam nov. Onda recimo, meni često umetnost pomaže kao nekakvu sabraću da nađem. U trenutku se, u nekom danu se osetim izgubljenim, usamljenim, iako sam okružen stalno ljudima, ali čovek negde unutra se oseti jako sam. Pogotovo dok slika, čovek mnogo vremena provodi sam. Provodi mnogo razmišljajući i onda često oseti, ljudi dođu
vama je nešto bitno, vi nešto bitno mislite da rešavate na slici, oni oblaš pogledaju, kao što pogledaju auto ili devojku koja je prošla i sve to, a vi se razočarate. Vi ste nešto tamo napravili. Onda često ja u nekom mom duhu se vratim nekakvoj sabraći iz prošlosti koji i ne žive i žive ovde. Pa osetim da ja imam, kad pogledam Piera della Francescu, ja osetim sagovornika, osetim bliskog, tome umetnosti služi. Osetiš da ti neko pomogne, da te potapše prosto i kaže slobodno, hajde. I ja sam to prošao. Oh, ne. Tako da je umetnost velika, ili u književnosti, ili pesmu pročitate. Osjetite pesnik rekao nešto što vi mislite. Jedna moja prijateljica, tako u govoru mi je rekla, kaže, pa evo moj prijatelj Šekspir, ili moj prijatelj Dostojevski, ili moj prijatelj Rilke. Pa kažem, kako? Pa kaže, oni mi pomažu svaki dan. To, upravo to. Ja se družim sa njima. Da, upravo. Ja se družim s mojim prijateljem Vojislavom Karanovićem, imaju pesmu Predstava. I ja tu pesmu godinama volim što je napisao, jer toliko govori o onome što ja nisam mogao, što bi mi trebalo mnogo vremena da kažem. O toj igri, o toj zanetosti, dečijoj, da se ponovo zaigram. Kad već uđem u neke godine, kako je teško ponovo doći u stanje kad se zaboravite i zaigrate se nečim. Jer nama je vrlo često, imamo potrebu da zaboravimo sebe. Jer taj teror sebe je teško breme. I ja, recimo, kad slikam, sam proces slikanja unutarnji je takav kod mene, da dok god sam svestan da to ja radim, da ja slikam, to je loše. Mučim se mnogo i ja samo vežbam i godinama sam već to naučio da što pre dođem u stanje kad sebe zaboravim. I čini mi se da mogu i levom rukom da slikam, tad mogu i da pričam s nekim, ali više nisam ja, već prosto mi je to... Tad je čovjek olakšan. Kažete to, pitanje smisla. Je li to vas mučilo? Jeste dobijali neke odgovore koji su vas zadovoljavali ili i dan danas imate enigmu? Pa mislim da mi svi oscilujemo. Nekako ja mislim da se uvijek spiralno ljudi razvijaju. Često se vrate u istu tačku, možda na malo višem nivou. Tako da ta pitanja su neminovna, stalno se postavljaju, jer mi, ja recimo kad govorim, pa me neko sluša sa strane, kaže, kako to lepo, kod njega sve složeno, sve to jasno, saznao čovjek, ma to uopšte nije tako, to je sad složeno u ovom trenutku dok pričam, a već možda posle sat vremena ništa neće biti složeno, jer mi prosto nekako i ne verujem u te čvrste vodilje, postoji on, zna tačku i ma nije tako, sve je to fluktuira. Ja uvek godinama, na mene puno uticala recimo ono malo što sam uspeo da razumem iz kvantne mehanike, pa načelo neodređenosti. Znači to da je, unapred se izvinjavam, nemojte da se ježite kad to kažem, ali to iz kvantne mehanike, da ne postoji istina. Postoji samo manja ili veća verovatnoća. Ne govorim ovo u ontološkom smislu, krajnjem smislu, jer to ne znam. Ali kvantna mehanika mi je pomogla da osetim tu fluidnost sveta, to pulsiranje sveta, te mogućnosti koje vriju stalno, tu slobodu i tu nesigurnost. I to je jako teško živjeti u stvari, kad to sve pulsira. Ljudi žele da se zakucaju u nekom trenutku, da znaju sve svoje, omeđeni smo i idemo do kraja tako. Ja to nikad nisam mogao, pogotovo sada ne mogu, jer jednostavno osjećam da taj svet, što negde kaže Njegoš, je li istina, je ovo ovako. Da li je to baš tako? I svakog trenutka mi postavljamo pitanje da li je baš tako. Divno je ako imamo negde generalno neku vodilju, a ta vodilja je, čini mi se za mene, jedino dobro. Sve istražujte, dobra se držite, kako kaže apostol Pavle. To mi je onako jedno i neverovatno dragih rečenica. Sve istražujte, dobra se držite. To je toliko velika i surova istina i obavezujuća mnogo, jer svi drugi će nas učiti, nemojte sve istražiti, ovo ne sme, a on kaže sve istražujte, dobra se držite. E to držanje za dobro, a sloboda da čovek vidi taj svet, da oseti taj svet. Jer umetnosti nema, vraćamo se na onaj početak, iz knjiga. Mi moramo da se jednim pored drugih
očešemo, neko se uklopi, neko se ne uklopi, neko se upozna, poput pazla se složi odmah, neko se slaže decenijama, kao kamenje u vodi, tražimo svi neka svoja mesta, kotrljamo se, to je recimo meni puno značilo, da takav način razmišljanja. Iz toga lako neke ideje izađu, lako izađu čudne ideje. Lako, jer opet vraćam se malo na slikarstvo, negde moderna umetnost u nekom trenutku loše shvaćena je nas učila da mi moramo da budemo stilski jedinstveni. I onda se ljudi u nekakav manir upakuju se u jednu sobicu i u njoj čitav život kopaju u toj sobici. Velika je stvar da u stvari imate te male, nešto što vas zavitla, izbaci u nekom drugom pravcu. Na kraju tu nastavlja se ono čuđenje svetu, ono radovanje pred svetom. Ja volim tako i sad kad odem u selo, za mene veliki dar kad mogu da dobijem jeste da odem negde i da legnem na neku livadu i da gledam nebo. I pogotovo još ako ivicama oka ne mogu da vidim ništa od zemlje, ni drveta, ničega, i samo vidite veliko nebo. I uvek se čudim. Uvek sam ispunjen čudom i tom energijom. I onda mi to posle lako i raditi, lako svako to lice posle sagledate kao čudo, svaki život kao čudo. Mi svi imamo jedni od drugima neku predstavu, ali samo dovoljno je 2 sata s čovjekom biti i sva ona predstava što ste imali je otišla, vi ste osjetili ljudsko biće u svojoj punoći, kompleksnosti, sa svim onim lepim, sa onom mukom, sa životom, prosto kao takvim. Ono što beleži vas kao ličnost, a i vaše stvaralaštvo, to je neverovatna težnja za radošću i za radosnim osjećanjem života. Imam jednog divnog prijatelja i često smo o tome on i ja pričali, to je Mihajlo Đoković Tikalo. I onda smo, pošto je Tikalo najduhovitiji čovjek koga sam ja upoznao u životu, njemu dugujem najlepše trenutke smeha koje sam imao do sada u životu. A onda smo došli do zaključka da smo negde bazično melanholični ljudi i da nama to jako treba u terapeutskom smislu da se smejemo. I ja stalno žudim za nekom radošću jer sve će proći. Da li nam bio sad Vučić, Tadić, Petrović, ovaj, onaj, da li smo platili račune, nismo platili račune, lopata će sve poravnati, nema nikakav problem s time. Ali da li smo se danas radovali, da li smo se upoznali, da nam je bilo lepo. Meni je to nešto postalo ovako već dugi niz godina mera kvaliteta života. Nekad imamo novca, nekad ga nemamo. Nekad pijemo loše vino, nekad pijemo dobro vino, ne pijemo ga uopšte, ali da nam nekako bude lepo, da se malo učimo, pogotovo sad kad nas sve ubeđuje da nas nekako ubije, jer mi živimo bolje nego ikad što su ljudi živjeli. Ja i dan danas kad se umivam, čudim se otkud topla voda. Čudim se, pre nekoliko godine vozio sam auto za Požegu. Slušam brandenburški koncert. Penjem se uz rudnik. Pada krupan sneg. I meni u jednom, ja se rasplakao. Skrenuo sam, meni toplo u autu, slušam brandenburški koncert. Gledam sneg. Pa to ni jedan vladar u tom periodu kad je nastao brandenburški koncert sebi nije mogao da priušti. Da mu ceo orkestar sedi u njegove koči, da mu je toplo i da gleda kroz staklo prirodu. Mi živimo, svako će kukati danas, teško je, nikad teže nije bilo. Mi imamo užasno veliki komoditet. Čak i najsiromašniji ljudi danas imaju i vodu i kupatilo, to imperatori su samo rimski imali. I mi nismo nekako zahvalni tome. I stalno iznalazimo što je problem i što je teško. Ako ne može sa ovde, može na drugom mjestu. Ako ne može sa ovim, može sa onim. Mislim, nekako tu treba negde tražiti, čini mi se, tu radost. I opet se izvinjavam. Ovo deluje kao da ja znam nešto. To samo mislim tako. I voleo bi da je tako. Opet svaki dan mi od nas svako upadne, namešti se i teško je zbog ne znam čega. Da, postoje ljudi koji to kvalifikuju kao orientalni pesimizam. I da je to nešto imanentno nama i hvala vam što vi vodite jednu gerilsku borbu protiv tog pesimizma.
ali da uđemo opet malo u vaše stvaralaštvo i taj svet simbola. Ono što sam ja uspeo da primetim, da koristite često neke brojeve. Naprimer, taj broj 137, osim što ga imate u mailu, imate ga i na mnogim slikama. Otkud ta fascinacija tim brojem? Ja ću zaista da se truditi da izbegnem neku dublju priču o tome kako nastaju moje slike, šta tamo sve znači. Vrlo često na slikama, uglavnom, sve to na slikama što je, nije baš tako plod slučaja. Ili je plod nečeg. Stephen Hawking na jednom mestu je napisao mi rečenicu fantastičnu. Kaže, svemir je stvoren po zakonu namerne slučajnosti. To mi se jako dopalo, jer ja na svojim slikama imam delove, partije slike gde predvidim slučajnost. I opustim se, i ona bude slučajna, ali ona je negde ipak zamišljena da tu bude. Tako da i te brojeve, predmete, odnose, proporcije, sve to ja unapred jako duboko promišljam. Imam neku potrebu da tako promišljam. I malo šta je slučajno. Tako da recimo volim brojeve, ali opet ne bi ušao u tu analizu, numerologiju, ima i ljudi koji to neuporedivo mnogo znaju. Ja sam ipak slikar i ja to često samo kao blic, kao neku informaciju, kao flash jedan uzmem, aha, zanimljivo, i koristim dalje. Da bi ušao sada da objasnim zašto 137, samo ću spoljnu priču reći, jer rizikovat ću da budem glup da objašnjam šta je broj 137. Znači, dugo sam, dok radim, imao potrebu, likovnu potrebu, da mi stane sad tu neki broj. I najčešće stavim broj 137. I čitajući jednu knjigu, Leon Lederman, Božja čestica, mislim da se zove, o Higgsovom bozonu, naletim na par stranice o broju 137. I prosto nisam mogao da poverujem. Mislim da je Max Planck u pitanju, dosta je istraživao taj broj, kako ga je zvao broj fine strukture, jer nije ni jedinica, nije ni dvojka, nije ni desetka, nije ni sedmica, nego tako je jedan broj. Uvek je rezultat bio 137. Zašto 137? Imaju dve anegdote lepe, koje su zanimljive možda i za gledalce. Kada je on, samo nisam siguran da je baš Max Planck, ali dobro, neko od velikih fizičara. Navodno, kada je umro, došao je kod gospoda i on kaže, Max, bio si dobar na zemlji, zaslužio si jedno pitanje da postaviš i ja da ti odgovorim. On je pitao šta je broj 137. Kaže, znaš šta, gospod uze kredu i poče da piše. A on viče, pogrešno, pogrešno, probao sam, probao sam. Ne zna se šta nije probao da bi došao do toga. I druga je da je umro u sobi, u bolnici sa brojem 137. Na šta je upozorio studente, recimo. Meni je bilo zanimljivo da sam ja taj broj vukao ranije, nesvesno, a sad nađem da je toliko bitan broj. Bitan toliko da Lederman kaže u nekom trenutku, ako se izgubite u nekom velikom gradu, slobodno napišite broj 137, podignite, naići će neki fizičar, oni su dobri ljudi i pomoći će vam sigurno. Tako da, to, kod brojeva volim te brojeve, volim 7, volim 3 i sami znate koliko su to sve značajni brojevi, 40, 32, koliko su to brojevi u ljudskom duhu, neke konstante, prosto se javljaju kao veliki simboli. Znači, broj 4, pa četvorina, trojstvo. Čitajući Junga, čitajući onu knjigu koja je mnoge od nas fascinirala i fascinira čitav život rečnih simbola, onu crnu veliku knjigu, tu zaista čovjek svašta nađe. Ta je dekada, zašto 40 dana u pustinji, zašto četresnica posle smrti. Ništa nije slučajno. I brojevi nose i određene energije. Ja dok slikam, često imam i osjećaj taj, ne samo u boji šta mi se slaže, ne samo likovno, nego prosto kao da pravim kolaž od nekakvih energija. Energetski mi ovde treba ovo, ovde mi treba to, i ja koristim. I jedan sam slikar koji tako malo, nije malo, nego gotovo je potpuno eklektično, nekako ništa nisam razdvojio. Jer mi sad treba da bude inspiracija bure prazno od nafte, može. Jer treba da bude anđeo, može. Jer treba da uzmem nekakav citat od nekog slikara, može. Tako da nekako radujući se, to kompletno iskustvo ljudsko sam u likovnoj umetnosti, kažem, usvajao kao to moje.
To je Borges lepo rekao, sve knjige pre mene je napisao Borges i sve posle mene će napisati Borges. Jer je to naše. Mislim, mi na kraju kao umetnik, ako je pošten, nema umetnosti otkrića koja su moja. Ja negde sam ih sintetizovao i sama činjenica da neko iskoristi sutra to je velika čast za umetnika. Napravio je nešto što sada ljudima koristi i dalje. Mislim, onaj ko je okrenuo prvi točak, ako je postojao neko ko je okrenuo prvi točak, možete misliti koliko je čudo od čoveka bio. Još ga nema, nije zapisan ničim. Nikomu nije odao počast, nikomu nije podigao spomenik. To je lepota. I to bure i ti anđeli su motivi jedne vaše velike slike, mislim velikog formata, ali i značaja naravno, Pristanište. Ali tu su i tri nasukana broda, Vizantija, Janus i King Edward. I tu se opet ističe jedan veliki broj, 2033. I meni je bilo zanimljivo kad ste mi objašnjavali zašto je baš taj broj tu, jer postoji opet neka intuicija da će baš te godine da bude sve apsolutno umreženo. Mi sad jesmo, jel tako, internetom umreženi, ali te godine doći će se do totalnog vrhunca u tom smislu. Pa ja prosto volim da se i igram u toj umetnosti i sad ta velika slika, uvek kad umetnik sam govori šta je napravio, nemojte mu mnogo verovati, jer onaj, to je samo bila želja njegova da napravi to i uvek je to mišljenje prilično velika redukcija same slike i njenog značenja. Slika je, mora da bude otvorena za upisivanje značenja. Sliku, ja ne verujem u slike same po sebi. One tek u kontaktu sa živim čovekom, tek sa onim ko gleda, postaju umetničko delo. To je jedna daska, pločetina, nekako šareno platno, samo po sebi. Dok nema ljudske krvi, ljudskog duha ispred. I taj susret koji se događa između slike i onog drugog, našeg onog drugog koji posmatra, je tu između nastaje u stvari umetnost. Bez čoveka ničeg tu nema. I onda kad tumačenja su jako velika, svako nađe nešto svoje i što veće delo, to su veće mogućnosti tumačenja. U Dostojevskom ćete naći sve. Mislim, ko šta traži. A na kraju uopšte mi nalazimo uvek ono što tražimo, jer svega ima. Naći ćemo uvek ono što tražimo, samo i moramo vodimo računa šta tražimo. E sad, kod tog broja, kad smo rekli 2033, nastao je vrlo kao jedno zanimljivo druženje na nekoj sedeljici uveče. Moj prijatelj Predrag Janičić, profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu, je gotovo šaljivo ispričao jednu svoju tezu. Ja ću pokušati, davno je već bilo, samo malo da interpretiram. Znači, kad je Gutenberg, kad je prva štampana knjiga napravljena, do pojave novina, prošao je, ne znam, recimo, određen period godina i on je uočio jednu zakonitost. Polovina tih godina je bila do, recimo, pojave telefona kao sredstva komunikacije ili radija, nije bitno. Pa je polovina između sad te dve pojave bila pojava televizije. Pa je polovina između radija i televizije bila pojava interneta. I on, računajući to, dolazi do 2033. godine kad će apsolutno svi signali biti objedinjeni, kad će sve u tehnološkom smislu biti objedinjeno, kao što danas imamo već na telefonu gotovo sve. Tu nam je i kompjuter i to, uskoro će biti i televizija i radio, i na kraju sve to već može negde, ali on je računao da je 33. sve je jedno u tehnološkom smislu. Zanimljivo je da je tu sedeo još jedan naš poznanik, gospodin Cvetković, koji je tada bio direktor Microsofta, koji se oduševio tom idejom, jer je to ideal bio i Microsofta, i Billa Gatesa, cele te, da kažem, tehnološke religije, prosto gde nas u toj tehnologiji vidimo sve. On je oduševljen bio, a mi smo imali ogromnu zebnju. Šta će biti s čovekom tada? Šta će biti s nama tada? Mi svi između ta dva pola, uvek mislim da sve što nam dolazi u tehnološkom smislu da je dar, ali samo ga možemo okrenuti ili ovamo ili tamo. Ali ja sam se poigrao i stavio tu 33. godinu više kao jednu malu mistifikaciju jednog malog društvanca jedno veče na jednoj velikoj stici stoji ta 33. godina, pa ćemo videti.
ne zebem, uvek homo sapiens nađe taj neki svoj put, ići ćemo mi dalje s tom tehnologijom, ali eto, to je recimo taj tu 133, 2333. Ali mora da ostane potreba i želja za mitom, da on bude sačuvan, o tome je i govorio Carl Gustav Jung, koliko čovek savremeni preseče sebi taj neki koren i više nema odakle da crpi te sokove ukoliko se odrekne simbola, mitova. Da. A vi ste ovde izabrali taj mit o jednorogu koji ste povezali sa damom. Šta vas je tu uzbudilo? Pa upravo to pitanje Jungovo. Jer kad sam bio u muzeju Cluny u Parizu, video sam te tapiserije i bio sam toliko oduševljen tim tapiserijama. Jedna od najlepših ljudskih tvorevina koje sam video su za mene bile te tapiserije. I mit o dami jednorogu. Zaista, Rilke ima divnu pesmu, da baš ne prepričavam taj mit, ali govori zaista o tom čudesnom jednorogu i ta vera, ta ljubav, ta lepota koju je neko utkao u taj mit. Ja se pitao šta je s tim mitovima danas? I onda sam pravio, pet sam napravio objekata, još dva bi trebalo da završim, na sedam jezika, sedam kutija sa damama, onda je varirana šta je devica danas, šta je devičanstvo danas, šta je sa jednorogom danas i različite su, bez suđenja, bez nekog direktnog, nego različite moj doživljaj šta se sa mitom događa. Ali sedimo ovde, vrlo zanimljivo je gde sedimo sada i oko nas su knjige iz naučne fantastike. Mi živimo kao u nekom tehnološkom svetu, pa kažemo isekli smo, mi smo hladni, mi smo racionalni, isekli smo taj život, to davni kontakt sa mitom, s tim sokovima, s arhetipovima, jer za Boga mi živimo nekakav život. Mislim da to je mit, to je laž u stvari, kako nije mit nego laž, kako mi živimo. Mi uveče svako od nas ide kući, spava, sanja, ništa to nije nestalo kako mi mislimo da jeste. A onda ta poplava fantastike, ja kad sam prvi put video film Gospodar prstenova, sam zanemeo. Mi smo to mogli samo u knjigama da gledamo stare gravure ili neke slikare pune mašte Grinevaldu da se divimo. A to su takvi mitovi, to je toliko ili Harry Potter. Svi ti mitovi žive na kub. Mislim, naša deca su nahranjena time. Ništa tu nije pokidano kako mi mislimo. I dalje i dobro, i zlo, i crno, i svetlo, i princeza, i pogledajte samo crtane filmove, pogledajte, mislim, svi su odrasli na tome. Nekad su to bile bajke, pa pričale bake, nekad je to, samo se promenila forma. Kažete, ode čovjek kući i sanja. Da li vi sanjate, šta sanjate, koliko uopšte poklanjate pažnju svetu snova? Pa dobro, i vaša emisija, mislim, samim tim od vas i čini mi se rodonačelnika svega ovo, Vladete Jerotića, ljudi koji su jednom bili vezani za to, oni apsolutno ostanu čitav život da pridaju važnost snu. Uvek se setim one dileme C i leptir. C je sanjao da je leptir. Da li je leptir C ili C je leptir? Tako, da li je san, da li ovo što živimo je san, a ono je u stvari realno ili obratno. I ja često sam govorio, razmišljajući uopšte dok radim, mi sanjamo nekad jedan san. I koliko je on stvaran? Jer me nervira ta neka banalna priča, to su mašte, to su snovi. On je toliko stvaran da nekad mi ceo dan idemo, radimo, susrećemo se sa ljudima, idemo u autobus, žulja nas cipela, gladni smo, ništa ne poklopi taj utisak koji smo imali i sna jednog koga nosimo te noći. I tekako je velika funkcija sna i meni recimo u mom radu san mnogo značio jer sam vrlo često unapred gledao šta ću naslikati, šta ću raditi. Dešavalo mi se da u noć sanjam nekakav muzej, pogašena svetla, ljudi su otišli, noć je. I onda uđem unutra i gledam sopstvene slike koje ću 10 godina slikati posle. Da vidim čak i detalje i kako je nešto slikano. To mi se dešavalo prosto da čovjek negde vidi to što treba da uradi. A dešavalo se i da vas u snu posete najveći majstori? Pa dobro, već ulazimo možda i suviše u neki intimni svet, pa me posle to smeta mi malo kad završimo emisiju, ali zaista kroz te snove sam nekako video u izvesnom smislu i životu napred i neko naznačenje, nečemu čemu treba da dam
da dam prednost i dan danas tako. Kad su neki krajnje kritični momenti, kad je čovjek u najvećim mogućim dilemama, on negde, ja odsanjam šta bi u stvari trebao malo da uradim. Na šta da obratim pažnju, u kom pravcu da teku stvari. Tako da nekad je poseti vas neko ko vam to kaže i u tom trenutku znate da je to zaista tako, da to nije plod nekakve hemije u mozgu i nekakve mašte, nego je ta poseta potpuno stvarna. Još nešto malo o vašim temama iz vašeg stvaralaštva. Putovanje nekako se ističe kao jedna od češćih tih tema i koristite upravo i taj svet simbola u neobičnim prostorima koji uvek daju simbol putovanja. Pa mislim smo da smo svi na putu, da smo kroz ovaj život na putu, da idemo ko već u šta veruje gde. Meni je to već dovoljno veličanstveno da stalno čovjek slika put. Otkrivao sam neke pesnike, neke umetnike koji su isto to osjećali. Taj mediteranski basen kao prosto jedan ključ svega, kao nešto, kao pupak sveta. I voleo sam mnogo Zbignjeva Herberta, Kavafija, Odiseja Elitija, Šimborsku, Česlava Miloša, ljude koji su osjećali putovanje, koji su osjećali te gradove Mediterana gde se kulture, istorije, religije prožimale. Tako da često slikam i mnoge mi se slike, ponavljao sam taj naslov, nasumice odabrano mesto. Nekakve putnike i svaki grad gde su je ciljano mesto, ali ono nasumice odabrano, nije ono idemo sad u Aleksandriju. Nego svi gradovi, sve je Aleksandrija, sve je u stvari taj centar. Gde god dođu, ima se šta naučiti. Sve je Itaka. Tako da, pomenuo sam evo Itaku i Aleksandriju, pa neminovno se setim Konstantina Kavafija i njegove pesme Itaka i putovanja. Kaže, ja naravno ne mogu izrecitovati pesmu, ali idi, putuj, snadbi se mirisima, lepim platnima, šarenim bojama, vidi sveta. Na moru nećeš sresti čudovišta, niti bilo kakve aždaje, ako ih ne nosiš u sebi. Ako ih nosiš, ti ćeš ih sam pred sebe izneti. Putuj da bi došao do Itake. A kad dođeš do Itake, nemoj da te iznenadi da je ona siromašna i da ti ništa nije dala. Ona ti je dala to putovanje. Jer to putovanje, to sabiranje iskustva, to radovanje životu, to gledanje, taj plemeniti hedonizam gledanja života i življenja u životu je u stvari putovanje. Gospodine Tucoviću, evo mi smo došli do samog kraja emisije. Hvala vam evo što ste podelili sa nama taj vaš unutrašnji svet, ali i najviše vam hvala u tome što prenosite to radosno osjećanje života koje prkosi ovom negativnom modernom trendu. Dobri sebe, malo hrabri. Hvala još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.